Jedini bezbedan način prevoženja dece u automobilu je u autosedištima. Zato gradska opština Mladenovac već 5 godina sprovodi akciju Autosedište za svako dete. U svečanoj sali opštine Mladenovac roditeljima su uručena sedišta. Do sada smo podelili više od 2000 dečjih autosedišta, stoga ne čudi da su neki roditelji ovde drugi ili treći put već i nas to jako raduje. Znamo da se rađa više beba, znamo da na neki način roditeljima pomažemo da prevaziđu taj prvi udarni period što se tiče kućnog budžeta, a pre svega želimo da im ukažemo na značaj korišćenja autosedišta, odnosno prevoženja deteta u autosedištu. Zato su roditelji dobili i sve neophodne informacije, ali i uputstva. Imali ste priliku danas da pogledate ovaj jedan edukativni klip, da kažem, o značaju korišćenja autosedišta i o samom načinu postavljanja autosedišta u automobilu, tako da prvo pročitajte uputstvo detaljno i ono što vas ja molim je da dete preuzete u autosedištu u svakoj prilici, makar to bilo na relaciji od 100 metara, jer ne mora da se desi saobraćajna nezgoda, dovoljno je malo oštrije kočenje i nećete moći dete da zadržite u naručju. Procenat upotrebe autosedišta u našoj zemlji je sve veći. Roditelji su postali svesni koliko je važno da na pravilan način prevoze decu. Evo je već treći put da dobijam sedište i baš sam srećan s ovim i znači mi puno u kolima, razumeš, zbog bezbednosti deci. Tako je, da, već imamo. Samo drugačije je bilo sedište, ovo je lepše sada. I predsednik opštine Mladenovac obratio se prisutnim roditeljima. Trudit ćemo se da eto, još ovako lepih projekata u budućnosti ostvarimo. Mislim da ideja ima, sredstava ćemo imati, samo kažem da posvećeni smo tome da napravimo pravu podršku kada je u pitanju roditeljstva i kada je u pitanju sigurnost dece. Akcija podele autosedišta biće nastavljena i u narednom periodu. Ovih dana raspisujemo novu javnu nabavku za autosedišta, tako da roditelji ne treba da brinu. Svi će naravno i dalje dobijati autosedišta na poklon od Komisije za bezbednost saobraćaja gradske opštine Mladenovac. Ono što želim da naglasim je da u skladu sa epidemiološkim merama dodele autosedišta su organizuju na malo drugačiji način, u malo manjim grupama. U gradskoj opštini Mladenovac pokrenut je servis Stop kritikovanju, daj predlog, rekao je ovom prilikom Ivanović. Na osnovu tog servisa došli smo do podataka šta je to šta građanima najviše stvara probleme kada je saobraćaj u pitanju i na osnovu toga smo pokrenuli određene radnje. Ono što mogu da već sada najavim, to je da će neke zone škole na državnom putu biti uređene značajno, na jedan modern način, sa VMS sistemima, sa vibracionim trakama, usporivačima saobraćaja, sa svetloodbojnim znakovima, tako da ćemo dobiti jednu, da kažem, značajno bezbedniju situaciju kada su zone škole u pitanju. Mi takođe sarađujemo i sa Sekretarijatom za saobraćaj grada Beograda. Sve probleme na koje nam građani ukazuju, a koji su u našoj, da kažem, mogućnosti Sekretarijata za saobraćaj, rešavamo u jednom, da kažem, relativno kratkom roku i nadam se da su građani zadovoljni. Osim uređenja zona škola, u toku je izmena saobraćajnog projekta koji obuhvata državne puteve koji prolaze kroz opštinu Mladenovac, a u cilju veće bezbednosti saobraćaja, rečeno je ovom prilikom.